Ajde! Tako je! Koliko je? 3-2? Da. Vai sim, então.
Aj, bori se do kraja, ti sedi.
traje se tisti. Da, možda da. Ne smemo ovo da izgubimo čovjek. Ajde. Ajde. 5-2. To! Idemo. Sad iskoristi pauzu. Evo je. Bravo. Bravo, ja. Aj, kad su Amerikanci igrali odbojno, stvarno. Pogrešili su sport, početi Kristoni, tenis, sve na pogrešno. Ajde. Ženi. Izvinjam se što kasno, morali smo da čekamo market, sam pravim neki stavlor. Nema što problema. Nema. Ajde, popričamo stolicu. Kupiš DVD za 18.000 i još 1.001 kabel. Jebe, mati. Aj, nemoj da me zagovaraš. Jebi da to je tako. Noći bude. Out. 8-5. Aj, sad ti 3 asa i to je. Ajde, Ženi. Ajde. Ženi. Jebem ti mama. Yes! A što psuješ? Tako je. Daj pas. Ajde sad idemo. Service error. Evo da ga. Vamos. Ajde. Da. A, ja ne mogu da verujem. Zašto si htio da prebaci? Evo je robot. Meč. Boris. Aj Boris, ja nas. A, nema, ovo moramo da iskoristimo. Opus. Znao da si